mislim, apsolutno kontradiktornost, ne mogu da kažem jednu drugu reč, jer u suprotnom preći će neko, znaš, smatraće neko da vređam bilo koga, a to ne želim, zato što Stani je plastičnija za mene od Aneli. Ako pričamo o izgledu i o tome kako Aneli govori da se nije svidjela njegovim roditelja zbog toga što je ona, jel, takvog izgleda, puna silikona, ne znam, izoperisana, ovako i onako. Ako ćemo po tom principu onoga da verujemo Aneli što je rekla kada je njegova mama u pitanju, onda, znači, sada si na strani nove snajke koja je duplo više izoperisana od prethodne. Onda je to. E sad, opet kažem, mislim da ćemo, da je mnogo rano da komentarišemo bilo šta, zato što tek će tu stvari da se razotkrivaju i tek će tu stvari da budu, boga mi, i ono što sam ja od informacija dobila. I kada je Anelina strana u pitanju i kada je Asminova strana u pitanju, to, boga mi, nije uopšte tako kako se predstavlja, kako Aneli predstavlja unutra, niti kako on predstavlja baš napolju. Tako da to je negde istina između, ali za sad imamo prave ljude u realitiju koji mislim da mogu da raščivijaju sve to što se bude dešavalo i kako pitanje budu stizala. Tako da mislim da će to sve da dođe na svoje mesto. Ja bih samo voljela da je to taj čovek s kim god da je. S kim god da odluči ili da se ono, da ono, u stvari ne možemo da onda u manastir, ali ne znam, da šta god uradi sa svojim životom, samo neka obraća pažnju na to dvoje dece koliko ima i koliko sam čula da ne obraća pažnju na to prvo dete. Za to ga osuđujemo, za sve drugo, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Vidjet ćemo, naravno, vreme je najbolji pokazatelj svega, a meni režija javlja da imamo još jedno telefonsko uključenje, pa da čujemo ko je sa nama. Halo, halo. Dobro večer.